Akcija je sprovedena pod sloganom Priroda je deo nas i okupila je prvenstveno mališane i njihove roditelje, bake i deke, koji su pesmom, pokretom, igrom i porukama pozvali sve da se aktivno uključe u očuvanju prirode. Ova akcija je posvećena Dečoj nedelji koja se održava od 1. do 7. oktobra. Zatim 1. oktobar je Međunarodni dan starih osoba i Svetski dan borbe protiv hepatitisa. Mi smo odlučili da taj dan posvetimo najmlađoj generaciji, odnosno deci i starijim osobama koje ne smemo nikako da zaboravimo jer su deo nas i oni su jedini dokaz da mi postojimo. Članovi Srpske napredne stranke su na ovaj način hteli da ukažu na porodične vrednosti, ali i na to koliko je bitno da deca na vreme shvate značaj ekologije i načine na koje će poštovati ekološka pravila, rekla je Gordana Stanković iz Foruma žena SNS-a.